Poštovani gosti, poštovani skupe, želim da vam da vas pozdravim i da vam poželim dobrodošlicu u Hidroelektranu Pirot. Takođe vas pozdravljam u ime direktora za proizvodnju ogranka Hidroelektrana i Đerdap, Dragana Maksimovića, koji se izvinjava što nije mogao u ovom trenutku da bude prisutan i pozdravlja vas sve i u svoje lično ime. I takođe želim uspešan rad i uspešnu današnju prezentaciju, sa željom da to ne bude jedina, već samo prva u nizu koja će da nam omogući da predstavimo sve ono što možemo i sve ono što radimo u cilju zaštite životne sredine i cilju unapređenja okoline Pirota i Stare Planine.